Predstava Vreme za bajku nastala je spajanjem bajki Crvenkapa i princezana Zrnograška. U predstavi ima 14 likova, znači svih 14 učestvuju, a sve njih oživljavaju Joca i Maca. To jest ja i Dragica Živković-Krstić. Došli smo danas večeras, eto malo da na neki način ulepšamo ovo pirotsko kulturno leto i baš mi je drago da sam posle toliko godina ponovo u Pirotu, jer ja sam nekad počinio u ovoj zgradi ovde iza nas u pozorištu daleke 81. druge kad je otvarano. Predstava je prvi put izvedena u Pirotu, ali je svoje premijere imala u gradovima širom Srbije i regiona. Igramo na svim prostorima gde se govori ovaj naš jezik, znači od krajnjih granica Zapadne Republike Srpske, Preševo, Bujanovac, Subotica, Crna Gora, čitava, znači malte ne svugde. Prilaze, pitaju, druže se, ko je šta, ko šta radi, zašto radi, kako radi. Deca su u stvari najzanimljivija i najinteresantnija publika, jer njih je jako teško prevariti. Znači, ono momentu kad padne predstava, kad padne naša koncentracija, oni to osete, oni na to reaguju onako na neki čudan način, ali jednostavno, eto, odreaguju na sebi svojstven način. Cilj predstave je, ističe Krstić, da se kroz pozorišni komad uđe u svet mašte. U ovoj predstavi i metle su postale kraljevi i kraljice.